I pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo eksponencijalno jednačinu 49 na x minus 6 puta 7 na x plus 5 da je jednako nuli. Za početak ovo 49 možemo da napišemo kao 7 na kvadrat, jer je 49 jednako 7 na kvadrat, pa će to biti 7 na kvadrat pa na x minus 6 puta 7 na x i plus 5 da je jednako nuli. Sada ovde imamo 7 na 2 pa na x, to će biti 7 na 2x minus 6 puta 7 na x i plus 5 da je jednako nuli. Sada ovde imamo 7 na 2x i 7 na x, pa možemo da uvedemo neku smenu. Smena će biti da je 7 na x jednako t. Dakle, svuda gde vidimo da je 7 na x jednako t, gde vidimo 7 na x pisat ćemo t, što znači da će nama 7 na 2x biti t na kvadrat, jer ako je 7 na x t, onda je 7 na 2x t na kvadrat. Po ovaj način sada postaje t na kvadrat minus 6 puta, kao što smo rekli, 7 na x menjamo sa t i plus 5 jednako nuli. Dakle, ovom smenom smo dobili kvadratnu jednačinu. Ako imate u opštem obliku neku kvadratnu jednačinu po t, recimo at na kvadrat plus bt plus c da je jednako nuli, ona se radi po formuli t1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a, dakle standardna formula za kvadratnu jednačinu. Je sad ovde ovaj koeficijent uz t na kvadrat je a, s obzirom da nemamo ništa, radi se zapravo o jedinici. B će nam biti jednako ovaj koeficijent uz t, to je minus 6, i c je slobodan član, odnosno 5, i sada rešavamo kvadratnu jednačinu t1, 2 jednako minus b po ovoj formuli gore, dakle bit će minus minus 6 plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 6 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c je 5 kroz 2 puta a, to je 2 puta 1, odnosno t1, 2 je jednako minus minus 6 je plus 6, pisat ćemo samo 6, plus minus koren iz minus 6 na kvadrat je 36, minus 4 puta 1, 4 puta 5, 20, pa kroz 2, to je dalje jednako, pisat ću u produžetku, mada je bolje da pišete u novom redu, 36 minus 20 je 16, pa kroz 2, dakle dobijamo da je t1, 2 jednako 6 plus minus koren iz 16 je 4, pa kroz 2, dakle dobijamo dva rešenja, prvo je 6 minus 4, to je 2, pa kroz 2 to je 1, i imamo drugo rešenje t2, to je 6 plus 4 je 10, sa 2, 5, i sad samo vratimo smenu. Dakle, naša inicijalna smena je bila 7 na x jednako t, sad ćemo vraćati ove t, ove što smo dobili. Dakle, prvo je 7 na x jednako je, umjesto t pišemo jedinicu, to je naše prvo rešenje, ili, a drugo rešenje je da je 7 na x jednako 5. Sad ovde kod ovog prvog rešenja je 7 na x jednako, ovu jedinicu ćemo napisati kao neki broj koji ima u sebi osnovu 7, to će biti 7 na nulti, jer bilo koji broj na nulti stepen daje 1. Ovde možemo skratimo sedmicu i sedmicu i bukvalno ostaće samo da je x jednako nuli, što je, da kažemo, prvo rešenje naše jednačine. Drugo rešenje, ovde imamo problem jer su različite osnove, pa ćemo onda želiti nekako da izgubimo ovu sedmicu ovde, da nam ostane samo x i da vidimo čemu je to jednako. Mi ćemo to da uradimo tako što ćemo logaritmovati levu i desnu stranu sa osnovom 7, da će dakle bit će logaritam broja 7 za osnovu 7, 7 na x, da je jednako logaritmu broja 5 za osnovu 7. Ovde logaritam broja 7 za osnovu 7 može da se skrati i ostaće samo x, i dobijemo da x je jednako logaritam broja 5 za osnovu 7, što je drugo rešenje naše jednačine. Možemo stavimo da ovo bilo x1, ovo x2. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal kako biste uredno dobili informacije o novim lekcijama koje izbacujemo. To je to za sada. Pozdrav i sve najbolje.